Meni je žao što na ovaj način pokušavate da izbegnete ozbiljnu raspravu vezano za programe poslovanja javnih preduzeća. Ovo je veoma neozbiljno. Krajnje ste neozbiljni, verujte mi u radu. Da pokušavate da sakrijete činjenice i da na neki način ispred građana i naših sugrađana sakrijete to šta se dešava u javnim preduzećima i koji su programi poslovanja javnih preduzeća. Ranije je uvijek bio slučaj. I zašto se toga ne držimo? Bio bi red da svaki direktor izađe za ovu govornicu i da da uvodno obrazloženje za svoj program. I na osnovu toga da raspravimo o tome. Vi nama sada, prvo što ste nam poslali materijal sa zakašnjenjem, pa se onda izvinjavate, mnogo izvinjavate, a vi ne treba da se izvinjavate, nego vaš posao je taj da kada izvršna vlast vama ne dostavi kompletan materijal na vreme, da u tom slučaju kažete da dok se ne dostavi sve dotle ne zakazujete sednicu. A vi ste zakazali sednicu na način da niste ostavili dovoljno vremena da se mnogi odbornici pripreme kvalitetno za uskupštinsku sednicu. Posle toga usvajate da 14 programa poslovanja razmatramo u 6 minuta. Svaki odbornik može maksimalno 6 minuta. 14 programa poslovanja koji je faktički žila kucavica ove lokalne samouprave. Zaista mislite da to tako treba da se radi? Zaista mislite da treba da se ono što se kaže sve gurne pod tepih, da narod ništa ne zna, šta se dešava i koji su planovi i programi poslovanja zaista relevantni? Pa mnogi direktori svi direktori bi trebali da izađu ovde i da pravdaju svoje programe poslovanja i da kažu šta nameravaju u 2017. godini, što su im osnovne smernice vezano za investicije, kakva će prihoda napraviti to preduzeće, šta će sve to preduzeće da uradi. Ovo je bilo uvodno obrazloženje u minut za 14 javnih preduzeća. Pa kako vas nije sramota? Kako vas nije sramota da ste ovo nama ovde prezentovali na ovaj način? Gospodine predsedniče, krajnje ste neozbiljni, krajnje. I samo i direktore vaših javnih preduzeća stavljate u takav položaj da se ljudi srame. Hvala lepo. Hvala. Predsedavajući, poštovani odbornici, jedna kratka replika. Ja poštujem, gospodine Radiće, poštujem svakog odbornika. Ali nikada neću da kažem kad odbornik treba da izađe, kad ne treba da izađe. Mogao sam da izađem i tada. Da sam izašao i onda biste izglasali. Ne bi ništa promenjalo. A mogao sam da izađem i sada kada je rasprava. Dozvolite, to je moja subjektivna procena kad smatram da treba da izađem vezano za ovo što smatram povredom poslovnika. A ovo je eklatantno kršenje poslovnika grada Subotice i eklatantno ponižavanje građana Subotice vezano da se na 14 tačaka dnevnog reda daje obrazloženje u jedan minut i da imamo mogućnost da raspravljamo faktički 6 minuta, a materijala smo neki naši odbornici dobili pre 2 dana, ne pre 5 dana, vezano za ove tačke dnevnog reda.